se dešava sa duetom koji nikada nije izašao između tebe i Jelene Karleuše? Super, ja sam oduševljen njome, stvarno. Oduševljen sam, mislim, moj prvi susret sa njom bio je Karleuša, druže. Tata je bio ono, baš protiv toga i nije htio da se potpiše, da se sad takmičim, da smo mi lažirali potpis. Imao sam biti električar, u drugom slučaju policajac, pošto mi je stari. Radi se za 150 eura i ono, plaćaš sam sebi gorivo. U suštini ostane ti 15 eura, ali ti si radio 3 sata to večer. Nedavno sam dobio Brushalter, to sam bio ono, frapiran. Je li to bila tvoja prva velika ljubav? Da, i jedina. Je li ona bila zaljubena u tebe samo zato što si ti poznat ili zato što si ti Emir? Iskreno ne znam, stvarno ne znam. Ja bi ti stvarno volio da kažem, ali stvarno ne znam. Ti se negde vodiš kvalitetom, a ne kvantitetom i nije ti važno da budeš u trendingu. Ti ako si kvalitetan, ti ćeš opet doživjeti svojih 5 minuta, vratit ćeš se. Ali ima stvarno neko ko krišti, ko ne zna da pjeva, a tu je. Ne volim kopije. Ne volim kad neko kopira nekog. Zato što sam završio za električara i valjda struja. Ja lud ko struja. Ima smisla, tako je.